U današnjem videu otvarat ću vaše kutije i šta god da dobijem, šaljem vam totalno besplatno. Vi ste morali, rekao sam u jednom klipu, da mi pošaljete kutiju, vas 11 je poslalo, tako da 11 vaših kutija otvaram i 9 ja ću se počastim da vidim šta ću da dobijem, možda nešto vredno dobijem. Tako da ako želite još ovakvih videa, obavezno bacite like, bacite sub, napišite nešto u komentaru kako bi nas YouTube više gurao, znači puno, brat će vas nagrađivati i sve više i više kutija ću otvarati totalno besplatno i slati vama skinove. Mi idemo polako u videu, par vas je i na Discordu da gleda live otvaranje kako bi videli da je sve legit, a mi idemo polako u video. Današnji sponsor videa je Skins Monkey. Skins Monkey je trading site. Uz moj promo kod možete dobijete 5 dolara totalno besplatno ukoliko ostavite jedan trade. Mi ćemo u ovom slučaju tradovati print stream za AWP Hyper Beast, tako da jako jednostavno kliknete trade items i to je to. Uskoro će vam stići na Steamu da vam je skin stigao. Također možete kupovati skinove uz bonus na depozit 35%, u šta će cene skinova biti daleko, daleko pristupačnije. Također za one koji nemaju novca, obavezno se registrujte na link u deskripciji i možete da učestvujete u dnevnim, nedeljnim, kao i u mesečnim giveawayima. Jednostavno, samo radite taskove koji ovde pišu i možete da osvojite neki vredan skin. Obavezno iskoristite promo kod KEREcsGO i čekirajte skins man. Braća su odlučila da ja prvi otvaram svoje kutije, 11 vas je postalo kutije, 9 ću otvoriti svoje, tako da 11 mojih pratilaca će imati priliku da osvoji neki skin, ali krećemo prvo sa mojim, da istestiramo, da vidimo kako će to zapravo izgledati, pa da vidimo o čemu se ovde radi. Horizon kutija je moja kutija, tako da imamo ih 8-9 komada, tako nešto nisam i brojao. U suštini, prvo pa muško auk, ništa posebno. Vi slobodno me prekinite ako imate želju da otvorim vašu kutiju, tako da nije frka uopšte. Idemo druga kutija, bilo bi lepo sada bude neki nožić, ali vidjet ćemo šta nam donosi Gaben. Gaben nas... Uf, evo, AWP mogu barem 2 evra. Ni Star Trek mi vraćeno je da... Ne, ne, Snakebite nije moja. Idemo dalje, idemo dalje. Da vidimo, ajde, ajde, nijedan nož nisam dobio, mislim da bi red bilo da se dobije. Beretke, beretke, braćo, ništa. Da vidimo ko nije na Discordu, a da možemo da otvorimo. Možemo, na primjer, zlatni Dream Nightmare kutija. Tako da, evo je kutija. I ova je kutija za zlatni. Tako da, zlatni, vidjet ćemo šta ćeš dobiti, brate moj. Jedan od mojih pratioca poslao je kutiju i ja mu otvaram for free. Tako da vidimo šta će on dobiti. Ništa posebno, brat. Ok, lep je skin, ali ne vredi ničemu. Sljedeći može da bude modni mačak Snakebite. Snakebite kutija, modni mačak, da vidimo šta brat dobija, modni mačak dobija, modni mačak, Snakebite, mislim da je tu rare item, gloves, ali svako brat nije dobio, nije dobro krenulo braćo, idemo dalje, tanker, recoil case, samo da vidim gde je, evo ga, brat tanker, ima dobar USP koji može da dobije, print stream, može i dobar AWP, ali da vidimo da li brat ima sreće ili nema. Ako i vi želite da učestvujete u narednim videima, obavezno bacite like, bacite sub i potencijalno mogu da vas pozovem da vam otvaram kutije for free. Tanker ništa nije dobio, idemo dalje. Dušan, Snakebite case, Dušan, otvaramo za Dušana da vidimo šta on dobija. Bilo bi lepo neko zlato da padne, braćo, red je da padne, ali vidjet ćemo šta će biti, ništa, ni da pipne, glupi UMP, glupi UMP, unlucky Dušane, oscilator, te sledu. Sljedeći je kosač, tako da vidimo šta će on dobiti, imamo tu neki slate, imamo USP traitor i da vidimo šta brat dobija, da li je nešto vredno ili ne, strašno. Strašno. O prizmu srz. Ajmo prizmu. Ajde imamo prizmu, ljudi. Možda prizma nešto da. On mi je davno poslao kutiju. Evo je kutija. Tako da srz otvara kutije. 2.35. Emperor. Ajde da je Emperor, brate, barem. Ajde nešto da nagradim svoje gledalce sa neki skuplji skin. Kad već otvaramo. I brat će isto dobiti UM. Ovaj bre. UMP. Najjače. MAC-10. Whitefish. Unlucky. Sox, Snakebite,
Coax Snakebite, otvaramo za Coaxa Snakebite. Da vidimo šta brato bio, ma ne bracu, ni da pipne, ni da pipne brate, heavy metal, unlucky. I imamo, ajmo da otvorimo recoil. Recoil case, recoil case, da vidimo gde je to. Šta ga kutije brate. Recoil case za Asu, šta sam ja rekao, ide u kurac. Recoil case za Asu, tako da vidimo. Posle toga idu bane i ljudi koji su trenutno na Discordu, koji su odlučili da gledaju live izvlačenje, tako da oni mogu da potvrde da je sve legit, ali svakako, ovde se samo pada MK, nemam pojma koliko košta braću ovo, ali možda i najskuplji skin do sad, pošto je M4, otkud znam. Tako da Aca ima M4 i sada imamo Aleksu, Baneta i Lakišu, tako da... Braćo, pričajte, ko će prvi od vas trojice da otvorim kutiju. Ok, samo da nađem, brate. Ban je odlučio prvi da otvaram njegovu kutiju, tako da Snakebite se otvara i da vidimo da li Bane nešto osvaja. Bio bi red da bude nešto kvalitetno, tako da vidimo. Neće, brate, mislim da neće ništa posebno. Najgori mogući CZ, brate. Unlucky Bane, hvala što si učestvovao, brate. Biće bolje, biće bolje, sledeći može da bude Lakiša ili Aleksa, ako ne grešim, tako da pričate braćo, imate Snakebite i Snakebite, tako da ne može se pogrešiti generalno. Ajde, meni. Ajde, ovo je znači za Aleksu, srećno brate moj, da vidimo da li će biti, lagano sam stucao $50, skoro ništa nismo dobili. Da vidimo... Druže, druže, heavy metal, brate, za Aleksu i na kraju imamo Lakišu. Lakiša, srećno ti bilo, ti si poslednji od mojih pratioca za koga otvaram kutiju, tako da to je to, da vidimo da li Lakiša nešto... Ej, Kisnit! Nice! Lakiša, ti si jedini si ti u profitu, sad ćemo dalje, prvo će da vidimo float. 0.4054 itd. itd. Velvorn. Koliko to košta? Po 3 evra mislim, a? Pa tako nešto. Mi nastavljamo da otvorimo još preostali moje kutije koje imam, tako da vidimo šta mi tu zapravo možemo da dobijemo. I to je to. Tako da, da vidimo prva kutija, to jest nije moja prva, ovo je možda moja treća, četvrta. Prvo dobijamo CZ Echo. Posle ću proverim cenu, idemo dalje, evo sad je možda krenulo malo da daje, ne puši samo, da vidimo šta će tu biti braćo. Za to vreme udarite like, udarite sub, pišite komentare, vaše impresije, ono revolver, brate, šta je ovo. Jebate, koliko kutija se otvara u trenutku i ne može meni, brate, daj njima 1000, brate, daj im neki nož, ovaj bre nož, skino 3 centi, daj me, nagradi me jednom, jebao sve, da ima ovo. Ej, evo, vidi ga, izudaran brat, daleko bilo, unlucky braću. Pišite u komentarima također da li ste vi dobili neki skupi skin i koji, ili ste uvek ispušili kao i ja, tako da vidimo, ma da mi sad krene nešto, ništa, uff, AVP, AVP pav, dobro, ovo je možda evro i po, brate, a? Nije najcrnije, jebi ga, nije ispod 1 evra, mislim, sigurno. Imamo ljudi još dve kutije i to je to, da vidimo da li može, uf, opet ovaj kurac, brate. I poslednja kutija za danas, braćo, tako da vidimo da li Kele ima sreću ako nemaju njegovi gledalci. Za sad je Lakiša najbolji skin dobio, ništa posebno, 2,5-3 evra, ali sigurno neće da odbije. A Kele dobija za kraj Star Trek Tekna. I ljudi, to je bilo to za ovaj video. Nadam se da ste uživali, nismo imali sreće, ali bit će bolje drugi put. Kao što sam rekao, obavezno smešite taj sub, udarite like, napišite komentar šta ste vi dobili, da li vi želite da budete u sledećem klipu. Potrebna mi je jedina pomoć da udarite sub, da shareujete, da pošaljete link kanala možda nekom drugu koji isto igra Counter, a brat će vam se revanširati sa najboljim turnirima, najboljim videima, izazovima, gde možete osvojiti skin, gde možete da naučite da igrate bolje CS i da uživamo u ovoj predivnoj igri. Najjače! Vidimo se u sledećem videu. Ćao!